Sledeće priznanje je takođe priznanje 28. decembar za oblast kultura, koju povodom jubileja 70 godina od osnivanja dobija Narodno pozorište Pirot. Godina rada u uslovima raznih turbulencija u političkom, kulturnom, finansijskom i kadrovskom smislu, pri čemu nijednom nije izneverilo nametnutu mu misiju. Mnogo nagrada i priznanja za ovih 70 godina, mnogo uspona i padova i eto, i posle 70 godina i dalje je Narodno pozorište stečište i jezgro ukupne kulturne pirotske sredine. Predugačak bi bio spisak igranih predstava, pa ih nećemo ni spominjati. Mnoga gostovanja, priznanja, nagrade. Poželimo im da još dugo pronose svoju misiju i budu kulturni rasadnik pirotske sredine.